nisam neko ko je poznat po tome da konzumira alkohol i cijelo moje društvo zna da ja nešto nisam fan tih stvari. I stvarno, definitivno se vodim tim da ne treba previše konzumirati alkohol. Ali jednom prilikom, tako sa jednom mojom veselom ekipom, došlo i do tog susreta, konzumirao sam takozvanu jedan koktel plava žaba. I tako ja kao neznalac pića i nepoznavalac pića zapravo, sam krenuo sa jednom, drugom, trećom, petom i onda sam se tako opijanio da je to bilo strašno. Ja u životu nisam popio toliko alkohola i ja samo znam da je to bio haos u mojoj glavi. Dva dana mi se sve tumbalo u glavi i rekao sam sebi, ili je nikad više plave žabe, nikad više plave žabe. I shvatio sam kakav crni alkohol, ja sam za neka laganija pića.